Stvarno mi je drago što se bar neko usudio da i nas nešto upita. Mislim da je to stvarno red, jer na nama valjda ovaj svet ostaje i red bi bio da nas neko nešto pita. Mislim da je sistem vrednosti izuzetno pao. Mislim da vrednosti u stvari i nema. Znači, ono najosnovnije, moral, poštenje, poštovanje, to tako nešto danas zaista ne postoji. Kakav svet želim da vidim u budućnosti? Svet koji je moralan. Svet gde će svako imati svoj princip i držati se tog principa jer to je deo nečije ličnosti. Svet u kom se zna ko se poštuje. Poštuje se stariji, poštuje se zreliji, poštuje se obrazovaniji. Svet u kome će se ceniti znanje. Zašto bi cenili samo glupe i primitivne i ole bogate, oni nisu uopšte bogati. Mislim da su vrlo plitki, mislim da su vrlo prazni jer nemaju duha. Nemaju znanja, nemaju šarma, a to je ono što svaki čovek mora da ima. I mislim da treba da se usredsredimo na budućnost. Mislim da svi treba da učimo. Ja radim svaki put da mi ovo radite. Mislim da je dobro. Hteo bih da kažem da je ovoj generaciji dosta priča o jadnoj Srbiji. Dosta je priča koje počinju sa već izlizanom frazom ceo svet je protiv nas. Hoću da kažem da sam ponosan što sam član ove, kako ja kažem, milenijumske generacije. Hoću da kažem da slobodno možete da se oslonite na nas, jer mislim da imamo dovoljno snage da ovu zemlju izvedemo u Evropu, da od nje napravimo pravu svetsku državu, možda ne sa švedskim standardom, ali sigurno dostojnu svog imena, istorije, i svega što se u njoj nalazi. Bitno je ovde, što kaže moja drugarica, bitno je srce, bitna je glava. Želim da radim korektno, želim da radim pošteno, želim da radim kvalitetno. Dobro veče. Šta očekujem od života? Pa očekujem da mi, ako ništa drugo, bude miran, zanimljiv, sa puno ljubavi, sa decom, s porodicu i da imam posao koji ću voleti, da, reditelja koji će mi se valjda ispuniti. A o ljubavi mogu da kažem da je to najbitnije, najlepše i najslađe. Tako. I to je to. A ti? A ja? Da, pristajem. Pa prvo o generaciji, pa s obzirom da smo mi prva generacija u ovom milenijumu, ja se nadam da ćemo biti pametniji od prošle generacije, da ćemo stvoriti ovaj svet i učiniti ga malo boljim nego što je do sada bio. Ja se nadam da ću ja učestvovati u tom stvaranju i naravno puno ljubavi, sreće, zdravlja, novca i to je to. Obožavam vas. Da. I vjerojatno ćemo ti jedno najma decu. Vjerojatno. Kao i moje kolege i prijatelji ovde, sam došla da kažem neke mudre stvari vezane za život, za odrastanje, za sve ono što sam ja do sada postigla. Da kažem i da sam i završila i fakultet i da sam magistrirala i da radim, da kažem svoj stav zaista i o svetu, da je, jeste, ja bih se složila, težak život, ali prosto svaki put kad vidim ovaj snimak, to je kao Pandorina kutija, nekako, prosto u meni se otvore neke emocije, pa eto, ajde da ne ponavljam ono što su svi rekli. Možda što smo zaboravili, to je, najte, ja sam sada kažem, ljubav, možda ipak je i jedna od najbitnijih stvari u životu, da pored svih velikih uspeha koje smo imali i poslovno i kao Marija ili kao na naučnom planu, prosto je to, nemojte da zaboravite ljubav i da morate to da gajite i da negujete. Ljubav prema bližnjim svom, prijateljima. Ja bih mi to završila. Ja inače nisam emotivna osoba i za mene ovo je šok. Ja plačem, ja ne plačem nikad se povredim i posečem. Ovo je za mene onako potpuno, ja sam imala pripremljeno šta bih rekla i sve, ali ovo je zaista. Na ličnom planu, evo, a da se vratimo na fakultet. E, kaj bolje da pričamo o fakultetu. E, šalu na stranu, pa
Za razliku od nekih, ja se neću skoro ženiti, udavati. Nije da nisam razmišljao na tu temu, ali... Smatram da ta količina optimizma koju smo imali je potpuno opravdana, direktno proporcionalna mladosti i količini žara, pogotovo ono za matursko veče. I ništa mi tu, ništa posebno nismo znali o životu. Nešto smo gledali šta se dešava, imali smo neko svoje mišljenje, hvatali smo na juri šurak. Posle 5 godina kasnije malo smo zagrebali površinu, pa su nam samim tim izjave bile malo smirenije. Onda nam se desio život i sve što život nosi. I ulupali smo se, neko više, neko manje, neko na jednom polju, neko na svim, neko na par. I sada smo manje više ljuti, besni, neki više, neki manje, ali to je to, to je normalno, to se dešava. Mi smo nasledili neko društvo koje smo nasledili. U tom društvu mi smo jako mladi. Nemamo ni 30 godina i tu si kalfa. Još uvijek. Ali to je potpuno normalno. I to je potpuno prirodno i niko ne treba da bude besan što ovde nije sada tako. Pa i ne može biti, niti će za 10 godina biti. Da sada povlačimo sve ispravne poteze na pravi način, u pravo vreme, za 10 godina neće biti bolje. Zato što smo nekih 20, 30, 40, 50, 60, koliko ko već voli da se bavi istorijom, vukli pogrešne, pa šta? Mi znamo šta hoćemo, ili što bi rekao Peđa, znamo šta nećemo, jer otkad pamtimo sebe, znamo samo za krizu i možemo da, neko prirodno je da možemo da idemo samo naprede. Sad, da li ćemo ići sporije, malo levo, malo desno ili direktno, pitanje. Mislim da svi treba da učimo, da saznajemo nešto novo, pa da danas, sutra budemo dovoljno pametni da možemo da putujemo, da idemo oko sveta, da prezentujemo našu zemlju, da svi kažu, e vidiš, ona je iz Srbije, vidiš kako je pametna, vidiš kako je lepa, kako je lepo priča. Želim da izađemo iz ove sad situacije jer ja trenutno ne vidim budućnost, a volela bih da vidim, znači svi kažu imam perspektivu, imam znanje, mogla bih nešto da postignem ovde. Ostaću ovde samo zato što volim evo, ovu zemlju, samo zato, i zato što volim ove ljude, zato što mislim da su stvarno svi sjajni i mislim da imamo ono što drugi narodi nemaju, duh, i mislim da imamo osjećaj zajedništva. Neke druge osjećaje ćemo morati malo da probudimo u nama, ali mislim da će i to moći da se uradi ako se svi zajedno potrudimo. Ja stvarno kad me ljudi pitaju kako si, ja uvek kažem dobro sam, super sam, zaista ja. Imam jako malo problema u životu. Mislim, praktično jedini moj problem je finansijske prirode, ali pretpostavljam da je to problem svih. Ja sam međuvremenu počela da radim. Radim u Okružnom sudu u Beogradu i tamo sam još uvek sudijski pripravnik. A možda jednog dana, ja se iskreno nadam, budem i sudija, vidjet ćemo. I mislim, ja, moj život teče onako kako sam ja to zacrtala sad. Vidjet ćemo. Ja u stvari nemam snage stvarno, ni više toliko entuzijazma i optimizma. Ali... Od te apsolutno nenormalne euforije do sada apsolutne rezigniranosti, iskustvo me je porazilo ne 5, ne 10, nego 100 puta i to je to. Da čovek vidi sebe, ne mislim fizički, nego mentalno, intelektualno, taj razvoj, to sazrevanje, ja se nadam ipak sazrevanje, ta promena, to je stvarno neprocenjivo. Ja živim u svetu u kome na moju veliku sreću imam uticaja na to, mnogo uticaja kako ću zaraditi i na koji način ću raditi. I onda kad shvatite da radite samo za sebe, onda vam nije teško ni da nosite teške stvari i da čistite i da se ne bavite ovo što onime šta ste završili. Znači, moj fakultet sa mojom trenutnim poslom ima nekih 20% veze. Ali sve ostalo je da shvatite da to što možda nismo u struci, to ja smatram da svako sa dobrom voljom da je vredan i da očekuje neke probleme usput će uvek moći da zaradi jednu pristojnu platu za sebe. Mislim da što se
pesničar naše generacije, 82. koja ove godine završava gimnaziju, jeste možda specifično to što smo mi imali nekih 10-11 godina, znači neki 5-6 razred, što je recimo neko nezgodno doba kada je bila hiperinflacija i kada je ona za jednu platu se kupovala novina, što nisu neki normalni uslovi. Kada smo osnovnu školu završavali sa pišteljkama u rukama i zvečkama i pozdravljali studente ispred kordona, da smo 17. rođendane slavili preko dana jer je bilo opasno slaviti ih uveče jer smo se kao klinci igrali ispred kuće u slučaju da zasvira. I opet jedna velika specifičnost da baš ove godine, 2001. posle svih velikih promjena koje i dalje jako neizvesno treba da se opredelimo za svoju budućnost. Uopšte, društvo i ova aktuelna vlast i prošla vlast nije uopšte dala nikakve garancije, nikakve nade nama mladoj generaciji da možemo lepo da živimo u ovoj državi i da smo preopterećeni politikom i događajima i da nismo kao mladi u svetu zaokupljeni nekim drugim stvarima i drugim obavezama, nego da previše razmišljamo o nekim stvarima o kojima ne bi trebali da razmišljamo. I mislim da, nadam se u stvari da ćemo imati šanse da sve to, da dočekamo to vreme kada ćemo moći drugačije da razmišljamo i kada ćemo imati i sredstava i želje i nade i bolje da živimo u novom svetu. Ja trenutno ne znam da li ću ja biti dobar sudija. Ja se nadam da će me pravni fakultet naučiti tome, kao što su me moji roditelji naučili da budem moralna osoba i da donosim korektne i prave odluke u životu. Da moral i poštenje primenimo na svakodnevni život, zato što su nas tome učili naši roditelji, zato što smatramo da to tako treba, iako je ovaj svet oko nas jako surov, iako shvatamo i vidimo da pošteni ljudi propadaju više nego što uspevaju. Mi znamo šta hoćemo, ali princip je da li će nas drugi razumeti. Jer iz generacije u generaciju toliko se razmišljanja menja da je to neverovatno. Znači, primjer, samo evo, ja i moj otac, kolika je razlika u mojim i njegovim pričama. Znači, ovo meni priča šta radio kad je bio kao ja. Ima veze s mojim današnjim životom. Znači, teško će biti, pokušat ćemo to 100%, a dok li ćemo stići, to samo vreme možda kaže. Znači. Iz svega toga možda sam, se zbog toga je ranije i oženio, mislim na ostale, ne ranije za sebe, ja sam za sebe na vreme su stupio u bračnu zajednicu. Mnogo lepih stvari se desilo, možda malo i ružnih u zadnjih godinu dana, ali mnogo više lepih. Za mene najlepša, dobio sam ćerku, koja za nekoliko dana puni godinu dana. To će biti obeleženo uz prijatelje, porodicu, drugove, uz tamburaše, kako daleko je Šapčanima, iako ja nisam Šapčanin. Ali prilagođavam se. Mislim da, ponavljam po 20. put, već ne tražim ništa mnogo od države, samo da me pusti malo da dišem. Samo tražim da me pusti malo, znači malo slobode. Ja imam ideju, imam hrabrost, imam volju, možda imam i nešto malo kapitala s kojim bi mogao da radim, samo da me znači pusti da to ispunim. Pa gledajući ove snimke, sad i ranije, različita osjećanja. Prvo mi neko žali toga što se stvarno ništa nije promijenilo, što sam čuo iz priče velikog broja kolega. Velika tuga. A s druge strane, radost, možda je to malo sad neki ego, ali što sam jedan od rijetkih koji je bio u pravu. Onda. I pre 10, i pre 5, i pre 3. I pre 2 nedelje, verovatno. I verovatno ću i sad biti u pravu, daj Bože da ne budem. Ja bih volio da ja jedini ne budem u pravu. Ali činjenice su takve. Pa da mislim da su mladi ljudi malo mnogo stari u našoj zemlji. Prosto nekako nema one živosti koja je bila dobro logična. Smo se malo promenili od srednje škole, ali nekako čini mi se i ove starije generacije gledam da nisu baš sa 22-23 godine bili onako u nekom toliko penzionerskom fazonu. Vjerojatno zato što jako dugo slušaju neke ozbiljne priče i zato što su na površinu isplivali vjerojatno neki slojevi ljudi u kojima se mladi ljudi ne pronalaze. Prosto i u gradu uveče i na fakultetima i gde god uvek ima taj neki sloj ljudi koji se nameće nekim svojim lošim ponašanjem, a koji nije neki ono model super, neki idealnih osobina da bi sad
da bi se ljudi lako sa njima uklopili. Mislim da jesmo bili malo preozbiljni, mislim da smo bili malo mnogo važni, odnosno smo se osjećali tako jako važnim, ali smo stvarno bili slatki, mislim, mora se priznati. Tako da mislim da je negde meni sad ovaj period malo neki mirniji. Ja sam onako na vreme malo i pre vremena završila faks, pa onda počela da radim, pa položila pravosudni. I sad je onako neki period koji ide malo, malo mirnije. Tako da sad meni ovo sve unazad 3 godine nisu neke celine, već je onako jedan... neki dani koji idu, neki meseci, neki lepi događaj, neki ružni događaj i onako sve ukupno... sve ukupno... ne doživljavam sebe mnogo drugačije nego ono pre 3-4 godine. Mislim, i danas funkcionišu veze, znači ništa to nije, ništa meni niko ne garantuje. Moji prijatelji neki koji su završili fakultet traže posao već dugo i ne rade, niko ne radi u svojoj struci. To je ono što je meni tužno danas. Ja ću biti uporna i truditi se da budem jako, jako uspešna. To mi je cilj. Gledam na sad, tad smo nekako bili sanjari, ali ne u smislu da smo očekivali mnogo i da smo očekivali nešto mnogo svetlo, nego da smo, ne znam, govorili o politici, o različitim aspektima životnim i generalno, opet kažem, ništa se nije promenilo u smislu, samo posmatramo s drugačijih aspekata. Tad je bio možda šta ćemo, koji ćemo fakultet, hoćemo li, sad je posao, da li ćemo moći da zaradimo dovoljno pa da živimo. Verovatno će za 5 ili za 10 godina nas zanimati i pričat ćemo ovde o stanju u školstvu i vrtićima jer ćemo biti, nadam se, svi roditelji pa će nas i takve stvari zanimati. Ja sam uvijek bila i patriota i ne znam, razmišljala sam nekako kolektivno za dobrobit svih, a sad me stvarno baš briga za sve to ostalo i gledam da bude dobro samo meni i ljudima u mom okruženju. Ne kažem to, prosto samo racionalno razmišljam, znači i radim sve što mogu, želim i trudim se da bude dobro meni. Pa sad, ako se svako bude trudio da bude dobro i njima, bit će nam dobro svima. Eto, prosto, znači, dajem sve od sebe da idem napred i da gledam napred i prosto te neke, sad ne znam, teoretisanje, ovo, ono, to je društvo u kome živimo i tako nam je kako nam je prosto. Tu smo gde jesmo i, ne znam, treba se potruditi samo da što lakše i što bezbolnije prolazimo kroz taj svakodnevni život. Da, i dalje smo preopterećeni politikom i dnevno-političkim dešavanjima i naš život puno zavisi od toga, ali ja zaista mislim da ne bi trebao puno da zavisi od toga i žao mi je što puno zavisi od toga. I dalje mislim da naši vršnjaci negde tamo u svetu ne rade iste stvari kao i mi, ne opterećuju se istim stvarima i mi ne bi trebali da se opterećujemo istim stvarima. Ali dalje smatram da postoji ta nada da će neko da iskoristi sve naše talente i svu kreativnost naše generacije koju mi posjedujemo, to je sigurno. Vidim da sam se ja promenila i da smo se mi svi promenili, ali nekako je ta situacija ostala ista i to mi je nekako onako upečatljivo. I sve što kolege pričaju da žele da u kakvoj zemlji da žive, ništa se od toga, ja mislim, nije desilo. Jeste, promenilo se dosta toga, ne mogu da kažem, ali suštinski ne. Ono što sam ja očekivala pre 10 godina, što je meni bilo bitno da se promeni, malo se toga promenilo. Ja mislim da čovek za sve u životu treba da se bori, pa i za svoju sreću i da su srećni oni ljudi koji se, mislim, za nju i bore. I zaista mislim da je najvažnija stvar u životu ljubav, a to ovde niko do sada nije rekao. Bez obzira na sve vrste kriza koje su nas zadesile, ekonomske, moralne, posleratne i tako dalje, mislim da smo svi ovde zadržali ipak neke zdrave osnove. I mislim da svi imamo slične snove i želje i nadanja i svi težimo da ih dostignemo i da ih ostvarimo. Treba da se skoncentrišemo na mikrokosmos, na naše živote, da jednostavno da ne možemo da ne postoji kolektivni izlaz iz svake krize, već pojedinačni. I da treba da se trudimo da promenimo sebe, naravno na bolje, ili ljude u našoj okolini koje volimo, jer samo na to možemo i da utičemo. Znači da se skoncentrišemo na stvari koje možemo da promenimo, da se trudimo da budemo bolji ljudi i naravno uspešniji u onome čemu želimo da budemo uspešni. Neko u porodici, neko, ne znam, u poslu, neko u nauci. Ali u suštini osnovi su nam izuzetno zdravi i stvarno baš sam ponosna na sve vas ovde i drago mi je što pripadam narodu kome pripadate i vi. Za mene ovo je jedan
jedan smešan ritual, ali simpatičan. Svi su bacili neke pare na neka odela. A ja sam neke pare, nisu neke velike, ali morao sam malo da se snobiram. Tako da, ne znam, lepo je ovde, devojke su u svom najboljem izdanju. Igramo, pijemo, ne drogiramo se, sad smo sportisti svi. Jest da ćemo sutra biti malo grogi, ali nema veze. Mi idemo svi, tražimo nešto, naravno jeste sva, za svakog pojedinca je cilj da što više on napreduje, ali ja sam da ćemo naći ovde uslova da ovde napredujemo i da ne moramo da idemo negde, da bi postali neko, da bi mogli da živimo normalno, da bi mogli da upoznajemo normalne ljude s kojima ćemo se osjećati prijatno, jer i ovde ima takvih ljudi, ovde ima takvih situacija, ta okruženje može biti prihvatljivo, samo ako mi želimo da ga prihvatimo. Duhovne vrednosti treba da poštujemo i sve to, a to sve možemo da uradimo, smo mi narod koji tera inat, koji će da iz čistog inata da pokaže drugima da može svašta da uradi, da je za sve sposoban i spreman, i možda smo mi baš ti koji ćemo sve to napraviti i učiniti tako. Ja mislim da prethodne generacije nisu dovoljno verovale sebi i nisu smele da priznaju šta im je u životu bitno. Sada novi mladi naraštaj imaju više snage i više hrabrosti, to jest više veruju svom duhu i svom srcu. A ako slušamo srce, uvek ćemo pronaći pravi put. Kao da je bilo juče. Možda treba iskoristiti prvenstveno svoju želju, svoja nadanja i svoju sposobnost, apsolutno ono koja potiče odavde, i onda zakoračiti u nešto što bi možda možda razgrnulo neke puteve ka budućnosti. Kako percepcija moja drugačija nego kako je snimljeno. Zanimljivo. Ajde, spreman sam. Izgleda dosta čudno. Mislim, izgleda iskreno, izgleda simpatično, ali tada kad sam to snimao i sada kako se sećam je totalno drugačije. Kažem, moje sećanje je drugačije nego što je snimljeno, što je zanimljivo. Ispunjen sam, zaista. Ispunjen sam i čak i više nego ikad, što bi čovjek očekivao da bude drugačije. Ali uvek se to nadograđuje, uvek ima nešto novo i napokon sam ušao, da kažem napokon, opet proces neki, da počinjem da se bavim filmom. Radio sam kao pomoćnik režije na jednom filmu celom i sad pripremam dva svoja filma. Dva igrane i jedan dokumentarni. Pa šta će da bude, ko će prvi da bude, vidjet ćemo. Ja sam imala sreću da počnem da radim u jednom organizovanom sistemu, da tako kažem, u jednom firmi koja funkcioniše i gde se zna kako se radi. Imala sam sreću jer dosta stvari i dalje ne funkcioniše kod nas, jel, u društvu. Vidimo šta se dešava kad god pomislimo da smo krenuli negde, nasmeju nam se u lice, ispuste nas nazad na zemlju i to je već malo previše. Mi predstavljamo stvarno jako mali procenat društva. Mislim, pre svega, visoko obrazovani u Srbiji predstavljaju užasno mali procent. Ja sad ne znam tačno koliko se radi, ali mislim da manje od 10%, to znam sigurno, evo, kaže 7%. Mi svi lično, svako se negde pronašao, svako se trudi da napravi nešto od svog života, da ispuni neke svoje potrebe, svoje očekivanja, ali, eto, mislim, to nećemo time kao društvo napredovati, jer ostali koji nisu možda uspeli i ne gleduju na nas kao na uzor, nego na neki drugi način. Ljudi se trude da nešto postignu u životu, ali nemaju svi ni iste uslove. Jednostavno, mislim da nemaju prilike čak ni da sami tako počnu nešto kao što mi možda možemo ili hoćemo, ili nemaju hrabrosti da naprave taj korak, jer ne veruju u to da će uspeti. Zato mislim da mi ćemo opstati, mi ćemo živeti dobro, živet ćemo i bolje, mi kao pojedinci, ali ako ne budemo imali u glavi to da moramo na neki način da utičemo i na društvo oko sebe, naći ćemo se u jednom trenutku u mnogo većem raskoraku nego što je sada. Nego što sada postoji u društvu.
ovde smo bili mnogo optimistični i to mi se svidelo. Znači, količina optimizma je bila nerealna, to se slaže. To se slaže, znači, previše optimizma je tu bilo, sad mi uđemo, razbucat ćemo ih sve, to ne ide tako. Ali opet ne ide ni ovo da sad svi gledamo kao u fazonu, kao ma dobro, sad ulazimo i mi u kolotečinu. I naša generacija, znači ovo što možemo prvo, i mi ulazimo sada u taj njihov sistem. Ne treba da uđemo u njihov sistem, znači ok, vidimo da ne radimo, pravimo drugi, radimo sa strane, ali treba da krenemo što su ljudi rekli od sebe. Znači ja i Marko radimo za dobrobit svoju, ali dok radimo za dobrobit svoju, radimo za dobrobit ljudi koji su iza nas. Znači nas dvojica utičemo na 10 ljudi iza nas. Od nas 30, nek svako vuče 10 ljudi, to je 300 ljudi. Znači to je ono, i naša generacija, ja stvarno ostajem pri stavu da naša generacija ima potencijala. Zašto? Zašto mi, mi znamo samo za gore, ne znamo za bolje. Znači mi možemo da počnemo, svaki boljitak koji mi napravimo da mi vidimo, to je bolje za nas. Znači ja ne mogu da kažem, dođem da nešto radim, fizikalisus, ja se toga ne stidim. I sad ja dođem, vidim šleper blokovi, upo ja ovo ne mogu. Znači nisam ni počeo, nisam ni probao, ja kažem ne mogu. Ajde istovari pola pa ćemo vidjeti šta će biti. Mislim da je taj snimak upravo onakav kakav treba da bude za jednog maturanta, za osobu koja ima 18 godina i toliko očekuje od života, tako i treba. I ako nas gledaju mladi ljudi, ja mislim da upravo trebaju da imaju takva očekivanja. Međutim, ono što je skupa cena tih očekivanja jeste razočaranje. E, to mi je malo žao, ali recimo da je i to dobro u smislu i to je jedan deo sazrevanja. Svi mi smo nešto uradili ili nismo uradili, to je individualna stvar, nažalost, ali tako je. I mislim da što pre budemo prestali da očekujemo to nešto od nekih drugih, da bismo se i mi negde tu uključili i da bi napravili neki moment kvalitetan za nas same, to je šteta. Evo ovako, pogledaj sve ove kockice, one su iste. Da, iste su, sad treba da ih poređam. Evo ovako, pogledaj ovu sliku. E sad probaj da napraviš isto ovako kao što na slici. Evo. Pa lepo je, sve je to lepo. Evo sad gledam ove prijatelje, vidim Mariju, nisam je dugo videla, vidim sve ove ljude. Lepo je setiti se tog perioda srednje škole, posle fakulteta. Pa znaš kako, u principu sam zadovoljna, znaš, s obzirom da je u ovoj zemlji jako teško doći do posla, zadovoljna sam što radim, jeli, već sam se srodila sa svojom profesijom, volim decu, deca mene vole i to mi je najvažnije. Komunizmu ljudi su većinom dobijali. Uvijek, na primjer, niko ne kaže kupio sam stan, zaradio sam stan, dobio sam stan, dobio sam platu, dobio sam posao. Niko nije rekao zaradio sam platu, dobio sam posao zahvaljujući svojoj struci i svojim kvalifikacijama, zato što sam zaslužio. Moramo da shvatimo da nam niko ništa neće dati i da za sve moramo da se borimo i da moramo da zaradimo. Ja bih stvarno ljudima skrenula pažnju da živimo, trebalo bi izgledamo civilno društvo. Znači, ne učestvovati u političkom životu, u bilo kakvom životu, u društvenom i očekivati da ti neko drugi, da žalite se na političke i neke druge elite, to je kao da na nivou da se žalite da je loše vreme i da pada kiša, mislim. Eto, to je taj nivou nebuloze. Kako je krenula diskusija, odmah je krenulo kapitalizam, socijalizam, komunizam. Problem je, jel te u našim glavama? U sve, svaku poru ovog društva je ušla politika. U sport, muziku, u nauku, sve što se dešava svuda je politika. I to je onaj ton koji me nervira, to je ona boja koja me nervira, ta politička nota. To je više me ono nervira to. I nije, da li je kapitalizam truo ili nije ni bitno. Ja se osjećam kao da neko mene tera da ja budem nešto, znaš. A šta ako ja kažem neću da budem to nešto, neću budem ova tvoja ili nečija druga Srbija, nego ću razmišljam svojom glavom. Da, ali problem je što je uvek negativna selekcija. Uvek su pogrešni ljudi na pravim mestima. I to, znači, stalno imamo kroz istoriju negativnu selekciju, a toliko imamo pametnih ljudi. Negativna selekcija godinama menja svest, menja društvenu svest.
koja je kod nas na zavidno lošem nivou. Zato što upravo to kad vidimo ljude koji nisu adekvatni na nekim pozicijama u politici, u kulturi, u svemu, u narodnoj muzici, ljudi automatski beže od toga, a to je potpuno pogrešno. Dođe 20 ljudi, bilo koju političku stranku podmladak, da su sličnog i visokog intelektualnog nivoa, oni sami sebi prosto daju prostora i oni mogu da napreduju kroz to. I samim tim će menjati iznutra tu strukturu koju ih kasnije ugrožava. Kad budemo dobijali nazad ono što uložimo, to će biti neko stanje zadovoljstva u potpunom vrtu. Kao prvo, problem svih nas mladih, ja uzimam sebe kao prvu, jeste lenjost. Svuda drugde su ljudi mnogo, mnogo, mnogo vredniji i aktivniji. A drugi problem jeste hrabrost. Budi hrabar, pa probaj da napraviš nešto. Dakle, ako imaš ideju, ako nisi lenj, jesi hrabar, ja garantujem da će svako od nas napraviti neki uspeh. Kad tad? Zemlju grade ljudi, mislim, krenu od sebe i onda grade polako oko sebe. I tako se dalje gradi zemlja. Ne gradi se od zemlja od ljubavi prema zemlji, nego ljubavi prema ljudima. Ti gradiš svoj prostor, ali ti gradiš svoje prijatelje, odnosno radiš sa njima, trudiš se da sebi stvoriš neko dobro okruženje. To okruženje na kraju postane široko, mislim, postane zemlja gde hoću da budem ili neću. Mislim da je najveći problem što većina ljudi ovde radi isključivo za svoj lični interes, a ne za opšti društveni interes i za zemlju. Ja imam želju da stvaram, imam volju da stvaram, samo da me puste da stvaram. Prosto sam nekako rešila da krećem sa tim procesom jedinim koji postoje, a to je da radiš sam ili kao grupa, onako kako možeš, kako želiš, da kreneš borbu, pa sad kad će doneti rezultate, to je već neka druga priča. I prosto menjati ono što se može i tražiti da se uradi ono što se može. Pa onda, ako ovde koliko je nas, 10, 15, uradi nešto oko sebe što se može, to na gro planu ti dođe nešto preopipljivo. Da ljudi treba da shvate da koliko god je teško, mislim, tvoj život jeste u tvojim rukama. Ti ne možeš da utičeš na ono sa čim si rođen, ali možeš ono što možeš da odabereš i šta ćeš tim da uradiš. Pare, bitno je ono šta ja volim i kako ću da, šta ja to radim, ali sa druge strane ne smemo da dozvolimo da budemo potcenjeni. Jer to je ono što je ta intelektualna elita sebi dozvolila proteklih više decenija i zato smo ovde gde smo. Znači, ne smemo da dozvolimo da naš trud i naš rad, koliko god to nama pružalo zadovoljstvo, da ode u bescenje. E, kao super, sad jedan sjaho, drugi uzjaho i sad će on nešto da mi donese. Neće niko ništa da ti donese, ulazak u Evropsku uniju, državljanstvo bilo koje države, ma neće ništa da popravi. Mislim, ako ti to nećeš sam da uradiš, neće niko da ti uradi. I to je jedino što mene nervira kod većine mladih, starijih, nebitno, ljudi koji žive ovde, što su izuzetno pasivni. Pa ne, ja mislim da nama trebaju narodni heroji, novi, ali ne ovi iz rata, ne ovi iz rata, nego upravo ono, ja sam spomenula to, treba neko da krene i da bude pionir i onda da žrtvuje svoje vreme, da pati, da njemu bude loše i da ne bude njemu dobro, nego nekome za 100 godina. E sad, ko će sebe da žrtvuje da bude dobro njegovim praunucima, e pa jedino kada toliko svest, kad svest ljudi dođe na taj nivo, mislim da će nešto početi da se reša. Ljudi su ovde toliko puta bili i ne znam koliko kratko pamćenje treba da imamo, pa da ne znamo da su ljudi ovde 100 puta pokušavali da budu ti pioniri, da budu ti revolucionari, da budu ti koji će se žrtvovati, da bi isto toliko 100 puta bili ponižavani, sklanjani, ubijani. Nijedan režim ne ubija manje ljudi nego bilo koji pre njega. Neko mora da počne. A zato ti kažem, ako već ubijaju, znači ako ubijaju pionire, mislim, duh njihov, isputavaju ih, šta znači ono, niko nikad neće ništa pokrenuti, ništa se neće promeniti, ono kao... A ne, uvijek ima neko koji ima instinktivnu potrebu da uradi bilo šta. I da malo manje gledamo u juče, a mnogo više u sutra. Nadam se da će, za razliku od ranijih vremena, početi da se cene prave vrednosti, a to je znači na prvom mestu ono što posjedujemo ovde i u glavi. Pa evo ovako, filozofi od pamtiveka pa do danas su pokušavali da objasne šta je to ljubav, barem oni pametniji. I mislim da to niko do sada nije uspio da definiše, ali oni koji su imali prilike to da osete u svakom slučaju znaju
šta je to? Mislim da o tome nema neke velike priče. Ja želim od života pre svega da mi ne oduzme ono za što se borim i da mi adekvatno pruža ono čemu težim. Smatram posle završene škole da naša generacija nema baš svetlu budućnost i perspektivu kako bi u nekim normalnim uslovima, nekim normalnim zemljama trebala takva generacija, znači koja je ove godine napunila 18 godina i prešla neko punoletno doba da ima. Za sebe budućnost vidim nikako ne u ovoj zemlji. Znači, jedino gde mi vidimo rešenje, to je u odlasku u inostranstvo i u zarađivanju neke količine para na totalno legalan način, jer je kod nas jedino moguće zaraditi pare na ilegalan način, znači baveći se radnjama koje su sa druge strane zakona. Jer imaš nešto da dodaš, Srđane? Ne, potpuno se slažem s tom. To su otprilike viđenja naše generacije, znači koja je rasla u surovim godinama, u godinama abnormalnog dešavanja, mnogi ratovi, mnoge oskudice, nestašice, restrikcije struje, bombardovanja, neimanja vode, neimanja osnovnih ličnih potreba i mi smo odrasli u totalno drugačijem okruženju i naša shvatanja su trenutno takva. Živimo u jednom takvom rasulu poslednjih ne 10, nego 50 godina, bez obzira da li ljudi to primećuju ili ne, jer smatram da, iako se nisam tad rodila, ali od Drugog svetskog rata pa nadalje, čini mi se da je ova država išla nadole i u kulturnom pogledu, ako ništa drugo recimo, zato što je ta nova vlast koja je došla posle Drugog svetskog rata bila totalitarna na svoj način i recimo poništila određene kulturne odlike našeg naroda kao što su vera i tako dalje, uopšte u jednom takvom kulturnom sunovratu i duhovnom sunovratu neizbežno je da ljudi tonu sve niže i niže dok ne dođu do toga da pristaju na sve i da im je najvažnije da prežive i nije važno kako će da žive, tako da pretpostavljam da je zato došlo do toga da su odnosi među ljudima na tako jednom niskom nivou, da ljubav slabo uspeva uopšte među ljudima, kamoli među mladim ljudima koji su još vrlo ranjivi, nedefinisani kao osobe i još uvijek se traže. Ja sam prvi put ovde, ja vam se neću zahvaliti, nego pitati što puštate to pred toliki auditorijum. Pa, lepo je to videti i nisam od onih koji kuka. Stamenko, čini se tako, lepo je kazao da ne dozvoljava niko ništa da mu oduzme, najmanje budućnost, tako ja tom nekom putem idem. I ovde imam porodicu koju volim, prijatelje koje volim, porodicu koju započinjem i koju najviše možda volim, imam sportski klub koji volim, imam reku koju volim, imam dosta toga što volim i putujem i kad se vratim, uvek je to nešto što me čeka, što me razveseli, što me rastuži. Jako je lepo to sve videti. Ne znam tad šta sam pričao i zašto je to tako, ali tad sam imao, da li sam izašao jedan put na izbor, imao 18 godina, šta sam ja tu trućao mnogo nešto. Ili svi mi. Trudimo se, pa gde nas to dovede? A dovešće nas, ako verujemo to. 30 godina imamo, ne bi smeli tako da razmišljamo, šta ćemo raditi narednih 30. Kada završite srednju školu i planirate da upišete fakultet, imate cilj da završite taj fakultet, a kada ga završite, onda vam se otvara gomila mogućnosti. E sad, šta mene plaši, brine i nervira malo, to je što čini mi se da je trenutno kod nas situacija takva da vi nemate sve te mogućnosti, nego da vam se taj izbor svodi na jednu, dve ili možda čak ni jednu mogućnost i tu ste malo hendikepirani, da kažem. Kao mlad čovek koji možda i želi nečim da se bavi, ali nema priliku da to radi u svojoj zemlji. Čini mi se da smo tada svi želeli da zvučimo i da izgledamo starije. I sad nekako delujemo mlađe. Težim da budem što bolja osoba, što obrazovanija, pametnija. I gledajući ove slike sa mature i ovo što sam rekao, da jednostavno da mi budućnost, ako ništa drugo, ako ja sam sebi ne oduzmem to za čemu težim, da mi bar budućnost to ne oduzme. Pa u odnosu na
onu maturu kada mi se čini da smo se sve više bavili teorijom života, pa i pre 5 godina ne vidim da smo se nešto mnogo promenili u odnosu na tu maturu, jer ništa nismo, šta znam, nismo iskusili pravi život, sad je opet malo drugačije. A, složio bi se sa devojkom, kako se zove, da što je rekla da ne želimo da se uklopimo u ovo društvo, jer čini mi se da je moj najveći strah šta znači uklopiti se u ovo društvo. Činjenica da se po našim glavama motaju stvari koje se ne motaju u nekim normalnim zemljama, drugim vršnjacima našim, navodi me na pomisao, mislim i na zaključak da se ovde stvarno ništa nije promenilo. I ne samo da se ništa nije promenilo, nego se i neće promeniti, jer prosto ne postoji ni volja, ni snaga za to. Prosto to je sistem koji guta ljude i koji ono, upadneš u taj sistem i prosto nastaviš da živiš kao što je bilo i pre 5 i pre 10 godina i kako će biti i za 15-20 godina. Ako se bar trudite da u životu nešto postignete, da bar koliko toliko adekvatno budete nagrađeni za to, a ne stalno da budete saplitani, sputavani. Ja sam došla ovde sa zapada i znam da poslednji put, bila sam više puta levo, desno, i mislim da poslednji put me baš onako pogodilo koliko su ljudi ogorčeni. Ja mislim da su svi umorni. I onda prosto zatičeš tako mlade ljude koji kukaju na to, eto kakva je situacija, pa prosto ne mogu ovo, ne mogu ono. Samo sam htela da dodam da mi je jako u stvari drago da čujem od različitih ljudi da pričaju ono o tome da zapad nije cveće, zato što sam došla ovde i tako sam se plašila da ću da čujem ono samo da živimo kao sav ostali svet, tamo napolju je divno, eto, da se ugledamo na ovog, da se ugledamo ono, ne da mi ne možemo da naučimo drugih narode što šta, ali prosto drago mi je što ovde ima ljudi koji govore ono što ja mislim, a to je da mi treba se borimo za sebe ovde i da možemo. Ja stvarno ne razmišljam o našem društvu sad nešto intenzivno, onako čujem da su mnogi bili idealisti još pre 10 godina i mislili da će naša generacija doneti neke korenite promene. Bilo mi je dirljivo da nas gledam, onako pomalo smešno, naravno tu je ta pompezna retorika i velika nadanja i tako, ali u suštini mi je to bilo dirljivo i lepo zato što smo svi bili deca i video se taj žar mladalački koji pokreće svet i koji donosi promene, makar i male, jer smo imali volju i snagu da nešto učinimo sa svojim životima. Mislim, još smo mladi, ali već 10 godina kasnije mnogi od nas su dobili mnogo packi i vidi se da je ta snaga splasnula donekle. Ali to je ono što je lepo posred svih možda gluposti ili naivnosti koje smo izgovorili na toj maturskoj večeri. Ali u suštini da, ja ne mogu da kažem da sam razočarana uopšte društvom u kojem živimo, zato što nisam ništa naročito dobro očekivala od njega, nisam doživala ništa naročito dobro, nisam imala razloga da očekujem da će nešto da se bitno promeni. Prosto nije bilo nikakvih indikacija celog mog života da će nešto da se promeni. Mislim, nekako se ista ploča se vrti iznova i iznova. Ali ono što jesam otkrila tokom ovih poslednjih 10 godina, upravo ono što su drugi već izgovorili, da možemo da menjamo sebe. I da stvarno verujem da ukoliko čovek stvori nekako u sebi, u svojoj porodici, to neko jezgro zdravlja, da to može da se širi dalje i da neka to može čak i da donese neočekivano velike promene kad čovek dotakne nekog drugog. Imala sam prilike da radim sa decom i da vidim koliko nekad samo jedna lepa reč može da potpuno promeni izraz lica i prosto kao da si posejao možda i seme u nečijoj duši koje nečega što možda tu ne bi nikad, čega ne bi bilo da se nisi srela sa tom osobom. Mislim, ne bih da zvučim nadobudno, ali postoji ta mogućnost da ako je čovek stvarno zrači nekom toplinom i pozitivnošću, da to stvarno promeni nešto. I što više čovek to gaji u sebi, u svojoj porodici i naravno, pošto jesam već majka, ja sam se nekako orijentisala već na te sledeće generacije. Imam utisak da mogu mnogo toga da uradim za svog života, ali da će tek oni biti ti koji će možda ono to dići na drugi stepen ili na treći i da će se to tako širiti onako kao koncentrični krugovi. Čovjek ne može da spase ceo svet ako prethodno ne spase sebe. Znači, počinjemo kad hoćemo da pomognemo, da kažem, svetu ili mislim kome god, prvo moramo da pomognemo sebi,
da spasemo svoju dušu prvo i sebe i svoju porodicu i pa onda dalje da širimo to na rodbinu, prijatelje i tako dalje dok ne dođemo do celog sveta, ako dođemo i ako možemo. A to zavisi samo od naših mogućnosti i želja i tako dalje. Sad Simon odavde naša perspektiva deluje savršeno i svi očekujemo će uspjeti u životu, ja se nadam za većinu mojih drugova će tako biti. Izgubili smo orijentir. Izgubili smo orijentir u istoriji. Zaveli su nas vrednosti koje vladaju na zapadu. Te vrednosti nisu nikakve, to je sve relativno, to je sve prolaznost. To će se vidjeti, to će se tek vidjeti kako će se to odraziti na naše društvo. Moja generacija to uzima zdravo za gotovo. Znači danas, ako mogu da verujem, verovat ću. Ako ne mogu, neću. Ako treba da poštujem nešto, možda ga danas poštujem ako vidim nešto bolje, u stvari nešto što je po sjaju lepše, ali po svojoj nekoj unutrašnjoj dubini mnogo, mnogo slabije, okrenut ću se tome. Kako će to naša generacija savladati, ja stvarno ne znam. Ja bih želeo da budem među tim ljudima koji bi nešto tako preokrenuli, ali ne znam. Meni današnji dan uopšte nije lepo počeo. Ustala sam totalno neispavana, ceo dan mi nije bilo dobro. Do večeri kada me uhvatila neverovatna trema, mada mi uopšte nije jasno zašto. Tako da sam uspešno kolima izbegla kamermane i fotografe i sve izašla skroz gde nikog nije bilo. Onda mi je lepo na ulazu otpalo dugme sa koaj. Sada smo u periodu kada moramo da nađemo sopstvene vrednosti. Nešto kroz literaturu, nešto kroz one informacije koje nam pružaju sa raznih strana mediji. I to je težak zadatak, tim teži što su informacije mnogobrojne i često kontradiktorne. Dolazimo takođe u situaciju kao i ranije generacije da razmišljamo o ostanku ovde ili o napuštanju ove teritorije i suočavamo se sa činjenicom da svetu kakav je danas i kakav je možda uvek i bio, nigde nije toliko dobro da bi se čovek samo zahvaljujući spoljašnjim okolnostima osjećao srećan. Upisala sam Petu beogradsku gimnaziju zato što sam tragala za znanjem. Žrtva je bila velika, ja sam morala da napustim svoj rodni grad, a to je Peć na Kosovu. Tu duhovnu vezu sa Kosovom nikada nisam želala da prekinem, iz razloga što smatram da je Kosovo simbol naše najlepše tradicije, a to je pre svega ljubav, vera i nada, bez kojeg ne možemo graditi nikakav novi svet. Sve te teške situacije u koje nas život baca trebaju da nas očvrste, da nas vrate na ono što smo zaboravili, da se okrenemo jedni drugima, jer je čovjek pre svega socijalno biće i on ne može sam ništa stvarati bez drugih. Smatram da čovjek sebe može biti jedino ispunjen ako ostvarim smisao svog života. To je za mene da pre svega završim fakultet, da se nađem u svom budućem poslu, a zatim da osnujem i svoju porodicu i da spojim to tradicionalno, to što je lepo u našoj istoriji i da se okrenem budućnosti, a to je svet. Ja sam sada u Cambridgeu u Engleskoj, doduše zadnjih 5 godina, baš od kad ste zadnji put me snimali. Pa eto, ja sam krenula da postavila sam taj cilj sebi baš u tom snimku i onda sam krenula tim putem, završila sam fakultet ovde, onda sam završila master tamo i ostala na doktoratu i evo pre mesec dana sam završila doktorat i mislim da radim na nečemu što me zaista ispunjava. S jedne strane, normalno je da su ljudi u tom periodu veliki idealisti, da očekuju nešto jako puno i velike promene. I onda, naravno, kada krenete da ostvarujete svoje snove, onda shvatite da stvari nisu baš tako jednostavne i da puno treba i sobstvenog rada i okolina u tome, na to dosta utiče. Ali, ne znam, mislim da je generalno pozitivno, ipak morate vidjeti u kakvom smo vremenu mi živjeli i da smo na neki način možda ranije odrasli
i da možda stvarno delujemo tada starije, ne zbog količine šminke i svega toga, nego čisto kako razmišljamo. A sada je ipak situacija na neki način malo bolje i malo lagodnije, možemo sve to da komentarišemo. Meni super izgleda, mislim, nekako kao da se spajaju sve te tačkice. Ja se doduše baš mnogo menjam, iskreno. Sad svaki od ovih snimaka kad pregledam, vidim i tu promene, a prosto mi onako kreće da kažem, pa ja sam se tek sad promenila. Znači, svaki put sam sve drugačija i drugačija. Ali mi sve te stanice stvarno imaju veze s tim što sam sad i jedna sa drugom i tako dalje. Baš mi je onako celovita slika. A beskreno mi je simpatično. S tim što definitivno ja sam isti tip, isti karakter, tako nekako pozitivan, optimistički, vredan, ambiciozan, sve, ali gomilu stvari posmatram mnogo drugačije, prizemljenije, praktičnije. Potpuno su mi se neke druge stvari sad nametnule kao da su suštinske, htela ja to ili ne. Pa dobro, ja sam bila jedna od depresivnijih ljudi u ovom prilogu, očigledno. To se promenilo, mislim da nisam toliko depresivna sada. Zapravo sada bih sebe nazvala više realistom, recimo. Činjenica da je to neki kao jedan od većih životnih događaja koji svima nešto znači, neki signal, zeleno svetlo, što već. Tad sam rekla, to nije ovde ušlo, šta želim nešto, neka moja očekivanja. Izrazila sam želju studiranu sociologiju, izborila sam se za to, upisala sam sociologiju. Tako da neka moja želja tu je ostvarena. Naravno, uz to što sam htjela, dobila sam gomilu stvari koje nisam znala ću dobiti, ali recimo su mi očekivanja ispunjena. Pa, moj utisak ukratko od svega toga je da pre 10 godina sam, mislim, bila najciničnija od sve dece i da sam ja jedina išla u nekom pravcu koji je, recimo, optimističan do nekog realizma. Ne bih rekla sam sad neki optimistični naivko, ali sam svakako realna. I tad sam baš očekivala upravo ovo, ono potonuće nada svih tih bla-bla koje smo imali tada i to je ono prvi utisak moj sada, da je moj proces išao malo drugačije, što ne znači da ne uviđam sve ove probleme. Upisaću prava i muzičku akademiju da bi ispunila svoj novčanik i svoju dušu. Valjda će uspjeti u tome, a možda sam baš ja ta koja će promeniti nešto. Ni jedno ni drugo se nije ostvarilo od svega toga. Mada mislim da mi je duša i dalje u mnogim stvarima ispunjena, bar se trudim da tako živim. Tada sam imala mnogo veća krila, jača, pa su se malo srezala tokom vremena, ali sada ne zvučimo svi crno, stvarno. Ono što se desilo, odnosno pre 10 godina, imam 2 dece, eto, to mi je ono što me zaista ispunilo najviše. Što se tiče muzičke karijere, to se baš nije odvijalo kako sam ja želela, ali jeli, mnoge stvari se ne odvijaju, trudim se i dalje da se to nešto desi onako kako bi ja voljela. Shvatila sam da ne mogu kontrolišem ni svet, ni mnoge stvari koje bi voljela i tako da jednostavno na ono što mogu da utičem, trudim se da to bude onako okej. Onda je nekako valjda i ti problemi koji ti nadolaze, drugačije ih lakše preživljavaš i doživljavaš. Al ne znaš da nisam ni ja sretna s njim. I kako se svako jutro sretna probudim, pa mi dođe da se još jednom pitam ja, ima li nade za nas? Ovaj fakultet elektrotehnički nije prevashodno baš bila moja. I danas ostajem pri tome da možda od mene nekog inženjera baš i neće biti, baš nekog najboljeg. Ne znam, više se nekako snalazim u nekim drugim stvarima. Nisam nezadovoljan, znači s ovim što imam dovoljno. Živim u studentskom domu već 4 godine, živo sam i u srednjoškolskom domu 4 godine. Ne vidim kod ljudi nekog entuzijazma da i u ovim uslovima koji su teški, da skupe nekako snage i da ne gledaju tu neku materijalnu stranu. Ne živi se samo ljudi od hleba i vode. Treba malo i duša da živi, treba negovati malo tog duha. Ne znam da li ću uspjeti, ali želim i svoj život na neki način da
podredim tome da se što više mučim, da imam što više dece, da moja deca odrastaju u nekoj gomili, da ih bude više. Mislim da društvo više računa na proizvodnju nego na kreativnost. Koliko neko računa na nas, mislim da to u ovom društvu konkretno to nije bitno, zato što u ovom društvu nije bitan, u nekim segmentima mu je bitna ta vrsta marketinga. Ali tu opet govorimo o eliti, u raznim elitama u okviru tog društva. Mislim da imamo veliki problem što je ovo jedno i dalje društvo u koje u stvari ne želimo da se uklopimo, jer bi to bilo pogubno. I intelektualno, i emotivno, i moralno. I pitam se da li je nekad bilo dobro, da li ako je bilo dobro, da li su to pravili ljudi iz ovog okruženja ili neki koji su imali prosto dobro organizovanu kulturnu strukturu pa su dolazili ili se vraćali od spolja, kao što ćeš se ti možda vratiti, možda nećeš ili neki. Ali u tom nekom, aj makar u emotivnom smislu, koliko smo mi, sem što smo ranije odrasli sa nekih aspekata, koliko smo u nekim stvarima ostali možda zakržljali ili trajno osakaćeni, jer na neke stvari, jer se nekim stvarima više i ne nadamo. I možda ćemo se i sve manje nadati. Mislim, ne znam, to me onako zanima naučno, a sad šta bude s nama, to će vreme pokazati, kao što je neko rekao. Haug. Pa mi dođe da te još jednom pitam ja, ima li nade za nas? Samo se svi zajedno.